posljednjih godinu dana zabeležene su tri slučaja pretnji novinarima. Jedno psovanje, a pre nekoliko dana i fizički napad. Razgovaramo sa Miloradom Doderovićem, dugogodišnjim niškim novinarom i dugogodišnjim dopisnikom australijskog SBS radija. Gospodine Doderoviću, pamtite li vi ovakvu situaciju? Pa ne pamtim takvu situaciju, mada sam ja i dugogodišnji stanovnik i stanar onog hodnika kod sata. U toku karijere koje se mahom odnosila na vreme komunizma. I tog komunizma za koje kažemo da je bilo baš ono... da je to bio period kada su novinari morali da pišu onako kako komiteti misle. Začudo, tada tih tolikih pretnji nije bilo. Naravno, bilo je finijih, rafiniranih načina kako novinare ukrotiti. Još koliko su plašljivi, onda to se efikasno završavalo, ali ovoliko napadane. I to je simptomatično i ozbiljno upozorenje za novinare. Pre nekoliko dana obeleženo je 20 godina od ubistva Tade Vujasinović. U petak će biti 15 godina od ubistva Slavka Ćuruvije. Pričalo se da su ta vremena za nama, ili ajde da kažem, možda smo mislili da su ta vremena za nama. Da li se neke stvari sada vraćaju, da li ponovo postoji šansa da dođe do sličnih situacija? Mene nimalo ne teši rečenica nekih kolega povodom dana novinara nedavno, pa više nas ne ubijaju, kao u slučajima koje si naveo, jer ubijaju nas na razne načine, pa ja to govorim i socijalnom eutanazijom preko materijalnog položaja novinara. Ali bojim se da oni koji prete, da su spremni kad bi mogli da uradi nešto više, ukoliko se novinari ne uplaše. Novinari ne smiju da se uplaše. Moraju da budu solidarni, moraju da budu glasni u odbranama od takvih kabadahija. A ima ih ne samo u politici, ima ih u svim oblicima života koji ne mogu da se naviknu da su pod jačim svetlom, da su novinari oni koji su transmisija prema građanima u ostvarivanju prava građana da budu tačno, precizno informisani o svemu. Jel možemo da govorimo tu onda možda o odgovornosti novinara? Pa možemo da govorimo u tom smislu što su možda neki novinari iz onog mog perioda pa iz ovog najnovijeg dozvolili nekima da se tako ponašaju, da obezvređuju pre svega novinarstvo, a onda i pojedince u novinarstvu. Ima i takvih u novinarstvu. Ja u šali pred ulazak da ovo snimimo, rekoh ja sam pomalo iz straha režao na političara da im pokažem da se ne plašim i u trenucima kad mi nije bilo svejedno, kad su mi pominjali dete kao posljednji adut, opisujući ga kako izgleda, u koju školu ide, čak i u koju smenu. Onda sam prvi put, negde 98. godine, potegao telefon, zvao načelnika, tadašnjeg načelnika SUP-a Sokobanjca, kako smo ga zvali. Rekao mu o čemu se radi, on me zamolio da napravimo tome službenu belešku i onda sam obavešten da je taj tip bio pozvan na razgovor kod njih. Jel snosio neke posledice? Pa mislim da nije mi više dalje pretio. Ali tužno je na ono tvoje prvo pitanje oko ubistava. Ja sam teo da odgovorim kontrapitanjem. A šta se desilo onima koji su u ta tri primjera pretili novinari? Koliko ja znam, samo u jednom slučaju je u toku suđenje. Ali, ajde sad, evo, kakvu poruku to onda šalje javnosti ako oni koji prete građanima, prete javnosti, ne snose konsekvencije? Pa to nosi jednu ružnu poruku koja pre svega zaista i fizički ugrožava novinare, a i ugrožava uopšte medije, ugrožava informisanje, ugrožava informisanje kao jedan od važnih modaliteta svakog demokratskog društva. Ako nema slobodnih medija, slobodnih novinara i slobodnog informisanja, onda o kakvoj mi to demokrati pričamo? Često i meni građani kažu... Buniš se šta, evo, vama prete, pa niste jedini kojima se preti. Pa, mislim da neki kojima se preti, a ne govore o tome, imaju neku falinku ili u načinu kako su zaradili tu pretnju
ili neku profesionalnu falinku. Pa ne bi voljeli da se o tome javno progovori jer bi se otkrilo da su možda i sami zaradili takvu pretnju. Sad ću ja reći nešto što se neće dopasti. Može novinar da zaradi? Neće dopasti nekim mojim kolegama. Nažalost, nekima. Među mlađima manje vidim takve. Među starijim kolegama sam vidio. Ljude kojima je novinarstvo samo pokriće za koje kakve biznise. Biznise toliko prljave da bi se hvatali za glavu kad bi znali šta sve oni rade. E, kad se upuste u takve biznise, onda, Boga mi, ne može svaka pretnja njima da se označava kao pretnja novina. Na što konkretno mislite? Pa mislim da su se mnogi najmanje bavili novinarstvom, a bavili su se svim drugim stvarima, od doušništva, državnoj bezbednosti, da bi bili omiljeni novinari kojima se prvo javlja kad se nešto desi. Ja sam malo vraćam ovaj točak nazad, ove mlađe generacije ne poznajem toliko. Pa do toga da se bave trgovinom, naftom, ruskinjama, cigaretama, trgovinom, informacijama. Informacije se i tekako odlično naplaćuju. Meni je nekadašnji dekan medicinskog fakulteta, koga sam drao u 35-6 nastavaka, Dušan Veloj, zvani Dušan Silni, ponudio preko svog sekretara da dođem u njegov kabinet i da uzem 20.000 maraka, možda i više ako budem dobar pregovarač. Što sam naravno odbio, a posle sam dobio godinu dana zatvora uslovno. Vi? Da. Kako? Pa osuđen sam za klevetu. Za klevetu. I posle toga sam tužen za još milion dinara za duševni bol, čim sam pao na kleveti, s namjerom da ako još jednom budem po osnovu klevete, naravno da mi se aktivira zatvor. Ali evo sad ovo što ste pomenuli, da se i novinari, da neki sada, ajde da kažemo, trguju ili se bave možda nekim nečasnim poslovima, sa druge strane, pritisci mogu da budu i na medije. Zar ne vidite sada u srpskim medijima ko je čim otvorite naslovne strane? Predstavio se vidi. Ja se vidi. Jel građani to vide? Ako ne vide, onda nema ni da čitaju novine, oni su zaista slepi. Drugo, ja se bojim da, ja to dobro vidim i trudim se da i drugima skrenem pažnju, komšijama koji čitaju novine, ili slušaju, gledaju medije. A se bojim da mic po mic neće doći vreme kad će sve naslovne strane biti iste. Jel me razumete što kažem? Jel možemo da, mislim, šta je posledica ove situacije? Govori se o autocenzuri i da je autocenzura opasnija od cenzure. Jeste. Autocenzura je opasnija od cenzure. Može da nastaje iz profesionalne nesigurnosti, može da nastaje iz straha. Šta ću u kuću i sa ovom crkvicom od 200-300 evra na novinarskom mesečnom. I to je bolje nego ništa. I iz činjenice da se za glavne urednike i glavne cenzore postavljaju ljudi koji se u novinarstvo ne razumeju mnogo, koji su politički, stranački proizvedeni urednike i novinare. I oni upravo svesni da ne znaju posao koji rade, postaju veći katolici od pape i veće sluge nego što se od njih traži prema onima koji ih dovode na ta mesta. Ili kada su u pitanju privatni vlasnici, onda je tu stvar još crnija i još gora. Oni novinare ponižavaju do nivoa koji je zaista začuđujući i sraman. Je li bilo toga ranije? Pa nije bilo toga ranije. Ja ne mogu da objasnim, ali nije bilo toga ranije. Novinari su se nekad zvali društveno-politički radnici. Interesantno. Kada okreše nekoga u novinama novinar, Boga mi, prodrma se to malo i u nekim komitetima i ovo i ono. I ne završava se baš tako lako ako je novinar bio debelo u pravu i ako ne može da mu se ospori da nije baratao istinitim brojkama, činjenicama, primjerima i situacijama u kome nekoga proziva. Ovo sada ima jedan sistem, jedna logika, pusti ga neka laje, čak i ne odgovaraju više novinarima na tekstove, prete telefonima, ne pišu pisma, nego kažu, ma to je njega sigurno neko iz opozicije platio, neko iz pozicije, neko iz ove ili one stranke, pusti ga, sutra će ga već neka saobraćajna nesreća, sutra će već neka nesreća saobraćajna zatrpati tu priču o našem lopovluku, idemo dalje i, što je najgore, i dalje kradu. Mislim da bi UBO, POK, policija, svi ovi koji ovih dana teraju nesanicu nekim političarima i drugim našim javnim ličnostima trebali da
dodele medalje i za upornost i za hrabrost mnogim novinarima, što su im pomogli da u javnost koliko toliko izađu. Takve pljačke od kojih nam će se tek dizati kosa na glavi. Nedavno je Olja Bećković, urednica Utiska nedelje, u intervju za Nedeljnik Vreme prokomentarisala kako joj se sve češće u poslednje vreme dešava da njeni sagovornici, umjesto da odgovaraju na pitanja, njoj postavljaju pitanja. Da li se tu situacija menja? Da li se taj odnos novinar-sagovornik menja? I zbog čega? Pa mislim da se ne menja. Ne menja ako se novinar dobro pripremi. Ako je novinar nepripremljen, onda može da pređe u situaciju u korist sagovornika, pa da on vodi razgovor. Za Olju ne bi mogao da kažem da je novinar koji se ne priprema, tako da ovo što sam rekao najmanje važi za nju. Ali mislim da je to jedan dobar... Ali i ona, ako i ona to primećuje? Ali mislim da i političari imaju dobre savjetnike kako da se ponašaju pred kamerama i pred novinarima. I kako da ga ti pitaš o Bostonu, onda ti priča o tome kako cvetaju tikve. I to što je najgore, ti ga uporno pitaš o Bostonu koji je rekorder u njegovoj njivi, on i dalje priča o tikvama koje cvetaju, valjda iz straha da mu se ne krade Boston, ne znam šta. I to su neki političari razvili do neverovatne ove veštine. Jednostavno eskivira svako tvoje pitanje koje bi moglo da za njega da bude neprijatno. I sad samo treba imati živce i biti uporan, pa ponekad možda biti malo i bezobrazan, pa mu reći, ej, nemoj da me voziš. Jer nekad ta kontrapitanja i sam odnos prema novinarima, a novinarima koji informacije prenose ka građanima, prosto vređa inteligenciju. Podrazumeva ili da smo šuntavi, ili da nam je IQ u veličini broja cipela, ili da smo nekim trećim kolenom već tek od onih naših darvinovskih predaka, da prosto ne možete da verujete koja je to vrsta ponižavanja kad pokušava da vas ubedi da sada napolju greje sunce, a ono veje susnežica. I kažem, ima kod nekih političara, ja prepoznajem, i izuzetno dobre savjetnike kako eskivirati, upotrebiti, zloupotrebiti, izmanipulisati ove medije. Jel trebaju novinarima savjetnici? Pa novinarima... Pa možda trebaju savjetnici, jer nisam siguran da... Ali ko bi bio savjetnik? Nisam siguran. Starije kolege koje ih dočekaju kada dođu u prvu vatru redakcijsku, jer ono što uče na fakultetima je ipak samo teorija. Samo teorija koja prikazuje jedno idealizovano novinarstvo koje sam i ja sanjao, koje osvaja svet, koje probija istinu, koje čak menja svet, a kada se dođe u stvarni život i u stvarni novinarski život, onda je to nešto sasvim drugo. Prosto nekad kao da treba da zaboravite sve ono što su vam profesori na žurnalistici pričali. Ti mladi ljudi treba još na početku karijere da shvate hoće li da se bore, hoće li knockdowne, jesu li spremni da ulaze u duele. Ako misle da rade sa pola petlje, sa pola znanja, sa nezameranjima, onda bolje da ne rade ove posao. Hvala što ste bili naš gost. Bio je Milorad Uderović, moj ime je Predrag Blagović. Prijatno.